Može, puštam još jednom, odvrnite do kraja. Svi mi kažu neki proigrač, onaj čupo vonderi. Mnogi misle da je neki čiter, kada metak opali. Kažu ljudi, evo ti report, bolje pređi sada ti na fort. Kažu ljudi, smanji malo čit, veruj meni, postao bi hit. Vokizni tokezni, vokizni tokezije, prvi na Balkanu. Vokizni tokezni, vokizni tokezije, puca u Rafalu. Vokizni tokezni, vokizni tokezije, prvi na Balkanu. Vokizni tokezni, vokizni tokezije, puca u Rafalu. Dosta. Nadam se da vam se dopada. Eto, to je nešto spontano što smo ovako svi zajednički iskreirali. Da, Šule ima pravo...